I veliki pozdrav svima ljudi, ovdje Voša i danas igramo Sampa Nazar Gaming. Kao što vidite, mi se nalazimo ispred novinara, idemo na G-chat, pozdravite YouTube kanal Voša. E, sad idemo, evo ga, Johnson me čeka. Pozdrav za Matej Kapune, za Vasilij Solvojvov, Ivan Roso, Mili. Intervju... Znači, u današnjem videu, kao što vidite, radit ćemo intervju, ovaj će me Johnson, on će mi poslati pitanja. Sad on vozi do bankomata da dignem pare. Trenutno je 540 igrača na serveru, večera su nagrade, znači... Valjda će video izaći do večera, zato što meni baš ne je dobar internet, pa malo kasni videi. Hvala te za to. Evo ga, ovdje bankomat. Bankomat 6428, podignem novac 100.000. Koja je komanda? Evo ga. Znači, krenili smo intervju. Evo ga. Sad će on meni postavlja pitanja, znači, a ja moram odgovarati. Ne, smijeće! Sa nama je danas jedan poseban gost, molim već. Dobar dan svim slušalcima. Zara Nevs radija, ja se zovem. E, valjda sam ovo doma napisao. Da imamo šta ćemo mi još postaviti. Ojde. Koliko ti treba? Također. Znači, sinoć, subota, bilo je 930 igrača, znači, dolazim iz Sarajeva. Kako ću sad napisati da se bavim YouTube-om? Dolazim iz Sarajeva, imam 20 godina. Čime se bavite, ne znam sad kako, čime se bavite, smijeće da sto pitu. Čime se bavite, bavim se. Bavim se snimanjem. Bavim se snimanjem Sara na Isodbi. Korona time. Idemo šta ću vam sad reći. Da, da. Idemo šta ću još pitat. A da li imate nekog kućnog ljubimca? Imao sam Kira, ali je uginuo. Valjda se tako piše, halal te. Ne znam. Ajdemo, šta ću još postaviti? Ajde. Aj, ko pravite? Sad idemo. Nemam. Nijem.
Nema znači poracu. Havalite. A ne znam, nisam se uopće pripremio za ovo što je najgori. Ako se ja glasa čujem halalite i vi za to. Evo ovako ću nekako na mjesto. Valjda se bolje čujem. Ajde imamo šta ću još pitati. Ajde. Znači veliki pozdrav za Johnsona, brata mog. Da li biste voljeli da krenemo na pitanja? Na. E, pitanja slušalca. E sad, o sin, što ovo logo? E, pitanja možete zvati na broj 3900, ne znam. A bukvalno neće niko sa pitanja. A ovo, ne znam, ljubimca stvarno sam imao prije 2 godine. Kira i on je poginuo, a izvao je se Jackie naravno. Znači bio je lovački Kir. Nisam to izmislio. Ali nema vezi. Šta ćeš, takav je život. Neće, ovo je sve, da tužno. Idemo, ajde, dalje pitanje. Gospodin Eldar pita koliko imate pare i na koji način ste ih zaradili. Bavim se... imam svoj auto plus, tako sam tu mu novca. Znači nešto govorim sad, 60 miliona, to je faka nerealno za rupi. Bolje ovako reći, ne smijem govorit, to je tu. Vidio ovog Mareta. Još je bolno da ovdje. Naravno. Dobro. Ajde imamo sad. Znači, možda uđem do idućeg videa. Au, ne budem stavat. Možda uđem do idućeg videa u... Orga neku Zara Neus ili neku nebitno. Samo da uđem onaj, da imam za klip. Možda li bude neka druga Orga, možda uđem kažem. Znači, hoće Megi privod kraju. A što to druže moj? Pozdrav. Pozdravljam sve slušalce Zara Neus radija. Eto ga, tu i tu. Eto ga, intervju je završen. Pozdrav za moga brata Johnsona što je ovo radio za mene, znači... Volim ga. Volim ga, znači od srca. Šta sada radimo? Idemo probati da to gas. A najveće, ja u svakom klipu kupujem auto, znači. U svakom klipu. To je najjači.
Probat ćemo dati, ako sad ne dadimo, to je tu. Privodimo kraj i klip. Nema. Šta je ovo dole? Opa. Nova kuća. Opa. Znači, to je to što se tiče ovog klipa. Ostavite like, share, subscribe i to je to. Vidimo se!